Ne znam, ustam pa vidi. Ne vidi tebe budala. Moj sve mi se nešto ne dešava. Budala. Kupaj se, hajde. Šta je sad? Šta plaši ti, draga Roma? Ba ne mogu, brate, psihički ne mogu, kapiraš? Ne šta mogu, sad bilo? Pa ne mogu, da tapi non stup me zlostavlja psihički, ne mogu da ga podnesem pa karu. Zato što...